još jedna članica udruženja, odnosno foruma žena, Sabina Jamaković. Ovaj put Sabina Karagić pravi nam jedno jelo. Riječ je o sultanovom kebabu. Nije bosansko jelo, je li tako? Tursko, čini mi se. Yes. I evo, Sabina, molim vas, predstavite se našim gledalcima i kažite nam više o jelu koje ćete danas pripremiti. Može. Ja sam Sabina Karagić iz Olova. Članica udruženja dugi niz godina. Za današnji iftar sam se odlučila za sultan kebab. To je jedno tursko jelo, a pošto su moja kćerka je udata u Tursku, tamo sam ga jela, jako mi se dopalo. E sad da ga baš često pravim, ne pravim, u vrijeme Ramazana. To je najčešće primjerima to je. Aha. Pa ovako malo je Boga mi pozahmetli, jeste, znači. Kad je priprema iftara, ništa nije teško. Nije teško, znači najčešće pravite u mjesecu Ramazana. Najčešće, da. U stvari samo u mjesecu Ramazana. Opće. A kad odim tamo, zahtijevam da mi napravi, baš da vidim. Da li se razlikuje puno njihov način pripremi od našeg? Pa, jel mislite... Ili sastojite se, da li tu ispane tamo drugačije, skroz? Jel mislite na kebab ili općenito za... Za ovo. Pa razlikuje, razlikuje. Eto, recimo za ovo što ću ja danas praviti, oni koriste maslinovo ulje, a ja koristim puter. Tako nekako mi je, inače volim okus putera. Evo sastojci koji su potrebni, vidim dosta povrća. Ima dosta povrća. I pileće meso. Pileće meso, isključivo ovaj pileće meso. Pileći fili, treba nam pola kilograma, treba nam jedna glavica luka. Veća? Veća. Jedna tikvica, dvije paprike žute, dvije crvene, koje ja nisam u ovom vremenskom periodu mogla naći, pa sam se bila prinuđena da uzmem crvenu pečenu papriku iz zamrzivača. Mislim da neće biti problem. Treba nam 100 grama graška, jedna kocka pileća i suhi začin. Da, i mrkvica također. Mrkvica. Da. E, treba nam isto juhka. To ćemo posle, ako Bog da, sve kad fino propržimo, vidjet ćete već kako ćemo. Evo, možemo odmah da krenemo s pripremom, s obzirom da ste rekli onako da je po zahtjevu. Pa, će potrajati, jel? Pa meni jest, iskreno. Pa mislim i drugi da će se sa mnom složiti. Znači, isječemo na kockice, ovaj pileći file. E, još mogu napomenuti, umjesto, isto trebao mi je paradajz pire, zaboravila sam, zaista. E, tu ću se poslužiti s našim ajvarom. Odlično, koje ste vi pripremili ili ne kao članica u vašem okruženja? Sve mi pripremamo, tu smo, a ja mislim da će se moje prijateljice složiti da sam ja tu majstorica glavna što se tiče ajvara. Da, dobro da ste ranije pripremili već neke sastojke. Pa ja kažem, ja malo je... Da, pa ostale su nam još samo paprike i tikvica, ali to ćemo... Ma ja, vrlo brzo. A dobro, priprema traje. A da li traje proces pečenja dugo ili nešto kraće? Ne, u principu to je sve već haman gotov. Znači desetak minuta, kad mi to stavimo u rednu, oko desetak minuta, bude mi makoščica, i to je to. Da li onako veličina namirnica zavisi od veličine jela i osoba? Naravno, pa eto ovo... Otprilike za 4 osobe. Pa dobro, super. Za 4 osobe. Od koga ste naučili pripremiti ovo jelo? Pa sad sam vam rekla, to sam vidjela već tamo kako radi moja prija, Turkinja. Ona je malo spretnija od mene, sigurno. Iako što se tiče godina i radnog staža u kuhanju, tu smo negdje sigurno. Ali dobro, ovo je njihovo jelo, a mi smo spretni sa našim jelima. Pa, Boga mi inače, pomoć njihova kuhinja je dosta više komplikovanija od naše i koristi
dosta više nekakvih začina. Malo je jače sve. Jest, nije malo puno, popuno. A sad mi poteško se i možemo naviknuti. Da. Ili potrebno tikvicu guliti ili samo malo zubiti? Nije, ništa, neću je ni guliti, ni zubiti. Dobro, jeste vlada, vidim, baš je vlada. Jest, samo ću je ovako ona malo... Kockice malo veće. Kockice veće, jest, baš onu da ostanu, da... Nizgubi oblik možda, tako. Da se, e, taman tako, jest, pravo si. Ja baš i nisam plaho spretna što se tiče ovog sjeckanja. Najiskrenije, to se i... Bitno, samo da ispravimo se jelo na kraju, a... Pa, bit će. Da. Nadam se. A eto, ne mogu reći, baš sigurna sam, ali... Nadam se. Da li još neko jelo iz Turske, to je onako karakteristično za Tursku, ili pripremate? Ili isključivo i samo možda sultanu? Pa, oni imaju jako dobre čorbe. Stvarno, čorbe... Dosta često pravim čorbu od leće, tako jednostavno, a tako hranljiva. I to opet samo u toku Ramazana. A koja je onako najčešće pripremate onda? Kako mislite, općenito? Inače. Da. Pa, najiskrenije, pripremam ono što se može i podgrijati. Ovo, baš ono najiskrenije. Ako smo nešto ručali, da ne bi pravila ponovo večeru, gledam da se to može podgrijati. S obzirom da vreme nam uvijek manjka, znači uvijek smo stisti s vremenom, poleti, požuri, daj nešto da se nekad može podgrijati. Pa jest, ali Boga mi godina već kuhaš, pa vidjet ćeš ako bude. I dosadi, iskreno. Što se tiče kuća, da li voli ona? Da te napravite. Šta najčešće? Da li traži nešto? Pa, da li vas da nešto traži ili se pomiri? Daj šta ima i to. Sad smo samo ja i muž. Kćerke su se, da, hvala Bogu, poudale. Kako mi tu kažemo, imaju svoje porodice. Pa gledam. Gledam da mu godim, ali ne uvijek. Samo kad sam raspoložena. Evo, povrće skoro pa gotovo. Evo. Gotovo, što je sitnije, to je brži nam je proces da tamo sam stavila putelj i uje da se zagrije. E sad, baš treba dobro da mi se zagrije kad stavim meso da brzo uhvati da crkne, da bi ostalo unutra sočno. Znači, prvo ću pretužiti. Meso. Još malo puta sam. Nadam se da neće zagoriti. Probat ću. Neće, dobro. Znači, sad dobro ono plaćano meso da bude. Onda ću ga povadit. Ako bude falo masnoće, dodat ću još malo. E onda ću tu prvo luk. Dobro, to mogu posle i reći kad nam bude došlo na red. Piletina je skoro malo kao. Evo, sad ću je ja povaditi. Evo da će ona malo... Fina boja. Pa eto, malo zlačena. Da. Ja, tako i treba. Sad ćemo tržiti, ali pokružiti malo povrće. Prvo idemo. A, da, polo. Masnoće ima sasvim dovoljno, ne treba ništa. Dodavati. Ne treba, sigurno. I luk ćemo tako da ima tu zlačanu boju. Sitno je i sjeckanje. Jeste, njega ste baš fino sitno izrezali i sjeckali. I prilikom prženja nadam se da će se on kroz
iz tog nestati. Da, samo... ali će ostati onaj mir iz... pa da. Iz tog razloga i je taj postupak, bar ja tako mislim, što vadimo filetinu, a pasržimo sandvič. E kasnije dodajemo, znači, ovo ostalo povrće po... kako da kažem... pa to ne može, što se brže, čemu je potrebno malo duže, malo, čemu je malo kraće, yes, malo manje karabina. Znači, prvo ću staviti mrkvu, da što je ona najčvršća. Ovu šarenilo boja, stvarno. Pravo proljetno, pravo, kako yes. Imamo baš mnogo boja, žuta, zelena, narodosta, yes. Crvena, lome. Više obraduje Suzanu u kebabu. Moj muž. A, to bude ipak za njega. Moj muž. Pa, djeca i hajde, kćerke, one i neka voli povrće. Unučići, boga mi, slabije. To je uglavnom problem sa njim. Pa s djecom općenito, ne samo... Da, sa djecom, yes. Da. Jeste. Znači, sad ću dodati. Papriku. Evo nekako kako to radimo na te nane i polako, čini mi se da će nakon ovog današnjeg vaše pripreme jela biti spremna da ih sama napraviš. Ako bude. Vjerujem da hoću baš nekako sve polako, lagano objašnjavate, govorite. E sad ćemo staviti tikvicu. Trebala sam uz ovu žutu papriku staviti crvenu, međutim ona je pečena, pa ću nju staviti na sami kraj. I tako kad će se, sigurna sam raspast, ali eto, šta ću, kako je, kako je, ukus će biti najbitniji. E sad ću, ovdje imam od pileća i temeljica. Od kocicu, da. Topilije malo na toplu. Malo u topluj vodi, trebala sam prije, ali bit će i ovo dobro, sigurno. Jer već sam tu tako radila i prije, pa nije me iznevjerilo, nadam se da neće. Sad, stavim što imamo da... Vrlo, stavit ću samo zbog ukusa ovako dva... tri čehna bijelog luka. Bijelog luka. On će dati onaj fini miris opojni koji će se proširiti ovom prostorijom. Rekli ste nam da ste dugo članica ovog udruženja. Jesam. Koliko? 22 godine. To je bio period. Da. I u te 22 godine baš aktivna. E sad ću staviti, rekla sam, ajvar, da, s kojim se mi uvijek ponosimo. I imate sa čim? Imam, vjerujte da imamo. Slučajno smo aplicirale u Banjoj Luci je bio poziv za ajvar od pečenih paprika. Mi smo konkurisale u kategoriji ljutog ajvara i tu smo dobile treću nagradu, boga mi, nama je tu veliki. Naravno da jest. Veliki uspjeh. Veliki zahmet je i napraviti ovaj. Da, kažu da jest. Yes. Mi inače pravimo samo od pečene i guljene paprike. Od kuhane ne. Zahmet. Ali uštijelile smo se, zaista. E, odlično. Onda možda bude moguće da mi ove godine, kada bude vrijeme za pravljenje ajvara, možda dođemo i snimamo to. Može. Nama će biti drago da prisustvujemo i tome i da donesemo našim gledalcima još jedan recept. Može. Naročito kada ste pokupili tako, jeli dobru nagradu, pa osvojili, tako da znači da je ukusno da to bude. Jes, sigurno. Moja priča i ja dodajemo ponovo. Ponovo sam dodala piletinu. I sad nek se to krčka jedno desetak minuta, poklopit ću tamo i ostavit. I na kraju ću 5 minuta dodat grašak. Njemu ne treba više od 5 minuta, zaleđen je.
i ovu našu papriku. Znači, sve sastojke imamo tu. Kad bude gotovo, ostavit ćemo da se ohladi. E onda ću ja, ako Bog da, praviti bešamel sos i onda ćemo to dalje nastaviti postupak, ako ide. Je gotovo? Gotovo. Da. Prohlađeno. Ostalo hrskavo. Da. I treba da ostane hrskavo. Nije znači prekuhano. Ne. Dobro. Baš hrskavo jer ćemo još jedno 10 do 15 minuta ga zapečurirni. E sad nam dolazi na red da napravimo bešamel sos. A da, spomenuli ste. To sam već, jesam. Znači stavit ću oko 40 grama putera. Mm-hmm. Malo manje od. Pa je. Malo putera, yes. Yes. Evo, skoro se rastopilo. Skoro. E sad ću staviti oko 2 kaške brašna. Mm-hmm. I ono, lagano ću propržiti. Da dobijem ono rumenu boju. Ne previše. Malo gušći mi ovaj sos treba. Puter već onako fino miriše. Puter je puter. Da. Meni. Da. Šta je još potrebno za ovaj sos? Samo, znači, puter, brašno, 250 ml mlijeka. I na kraju ćemo ga malo osoliti i začiniti malo biberom. I to je to. To je to. Ma jeste, ali ipak može se desiti da nam se stvore grudvice. Nadam se da neće, ali ako se stvori, Bože moj. Šta? Znači, poprima je finu boju. Pa, neka još malo boje, više boja putera nego ovaj preprženog brašna. I boja istopljenog. Da. Nisam se dobro izrazila. Mislim da je dobro. E sad ćemo polakano. Mlijeka znači da trebamo, ne sve odjednom, nego polako. Nadam se da mi tava neće sletiti. Malo ću skloniti. Dodat ću i ostatak mlijeka. Vraćam to je to. Zagranu. Jesam, a to je to što kažem ovaj... Za grudvice, jel? Jest. Da sam bogdor uzela mutilicu, ali nema veze. Znači ću se ja i ovako. Evo već vam ide, činim se da razvijate te grudvice. Gušći ih hoću, znači. Pa eto, uspjela sam i
sagovornika. Jeste. Jesam. Odlično. Ja nisam ni sumnjala, tako da... Jesam, malo sam isprljala šporet. Ali desi se, zaista. Pa, koliko god čuvali, tako je. Znači, neću više vraćati na vatru, bojim se. Evo ga, isključila. Malo ću sam provladiti, a ja ću nastaviti dalje. Može. Šta sad da slijedi? Znači, pripremila sam tepsiju. Stavili ste čini sam papir za preči. Jesam. Ovo će mi biti ko kao. Uh-huh. Znači, uzimat ću... Gotove jufke. Gotove jufke, inače gotove jufke. Turci imaju nekake, one su malo deblje da? Od ovih naših. I ne postoji mogućnost da pukne. Uh-huh. A kod nas postoji. Pa šta ću ako pukne? Potrudit ću se, sve što je u mojoj moći. Znači, stavljamo jednu jušku. Evo, to je to što sam govorila. Da, pukne. Ali nema veze, značemo se. Ipak ću ovo stranit. A sad uzimam kontra, stavljam. Sad ću morat ovako. Tako. Pa iz tog razloga vjerovatno idu dvije jufke. Da. Kod nas ovdje u Bosni ima nekakva jufka za štrudle, zaista meni nepoznata. Mm-hmm. Ona je dosta deblja od ove klasične jufke. E sad, slijedi punjenje. Uzimamo ovaj naš... Kako ćemo reći, nadje, možemo mm-hmm, tako. Može. Nićemo baš puno. Jest, sad ćemo uzeti kašiku, sam zaboravila. Ili to domaći kravi sir? Nije, nije, ovo je slani feta sir. A, slani feta sir. Jeste. I koji još sir ide? E, još to ćemo ovaj, sad kad ovo sve, mm-hmm. ako Bog da, objedinimo. I sad pristupamo ovako. Ovako. Malo ćemo premazati puterom. To sam već rekla da oni koriste maslinovo ulje. Da. Bude jako hrskava, lijepa ova jufka. Na kraju, to ćemo vidjeti. E, sad ćemo ovo pažljivo okrenuti. Ipak je to dobro ispalo, bez obzira što je jufka pukla. Da. Sve je skoro pa gotovo, spremno. Evo, za znači, trčinje skoro. Jest. Mm-hmm. To smo fino u jufku. Da, ali smo uzali proces. Pa, jesmo. Da. E, sad znači obilno premažemo mm-hmm. ovim bešamel sosom. Već par puta sam rekla da treba biti malo gušći. Da, jeste. Ili jes. Taman, jeste tako zamislili? Taman, mm-hmm. taman. Super. E, tako sam ih htjela. Vjeruj. Fino ih obilno. Namažemo. Možda sam malo veću količinu napravila nego što mi treba. A kažu od viška glava ne pa ne, ali eto, ja se opet držim onih grehota bacat. A dobro, jesi, jesi. Pa možda možete iskoristiti za neku drugu. Pa eto, možda malo da ga razrijedimo i ipak ću gledat što više da upotrijem. Da potražim. Mm-hmm. Jest. Eto. Koliko će se peći? Desetak, gledaj. Desetak minuta neće trebat više jer namirnice su ovi unutra sve već. Na koju temperaturu? Pa, na 250 stepeni. Mm-hmm. Eto, samo da porumeni. Znači, ne znam jesam li rekla,
dvije vrste sira. Ovdje sam uzela, trebala sam nekakav koji nisam mogla naći kod nas. Ja sam uzela livadu i edamer. Odlično. Pozahmetlije, boga mi. Jeste, da sam bila u pravu. Jeste, svakako jeste. Ali isplatit će se trud, vidjet ćete na kraju. Vjerujem da hoće. Ja jedva čekam da degustiram. Tako, da, vrlo brzo. E, tako, to je to. U principu. To je taj naš... I sada ide na pečenje, sultanov kebab. Jeste, uključila sam rernu. Da, zagrijalo se. Ja ću da otvorim. Hvala puno. Izvolite, molim. Ovo je uračan usta. Dobro. To se tiče kebaba, to je to. To je to. Dok ne bude gotov, to je to. Jes. Sultanov kebab. Gotov je. Hvala dragom Bogu. Hvala dragom Bogu. Jest. Eto, zadovoljna sam kako izgleda. Evo, sad ćemo izvadit. Odlično izgleda, primamljivo. Pa i meni. Malo je bucmast u principu i treba da bude bucmast. Zbog čega li se baš zove Sultanov? Pa je, ne znam, vjerujem. Možda ne znam, eto, gledala sam. Danas ga služi sultani, a sultani. Može, može. E, samo da vidimo hoće li hrskat. I to mi je nešto jako bitno. Hajde, kad ga režim. Čut ćemo? Hoće. Da. Super. Bravo. Nadam se da ste čuli. Odlično super. Izgleda i presjek, unutra fino ste ga filovali, to je super. Eto, malo je vrelo. Nema veze, probat ćemo kada se ohladi, bitno je da naši gledaoci onako mogu jeli, steći dojam, bar iz ove fotografije, iz ovog kadra, kako ovo sočno, fino, ukusno i primamljivo izgleda. Jel da? Da vam bi. E pa svakako možete jeli, da ga pripremite i da napravite po ovom receptu koji nam je ovdje pripremala jeli, Sabina. Sabina, hvala vam. Ja jedva čekam da probam. Je li ovo porcija za mene? Moram li podijeliti s nekim? Pa boga mi, može, može. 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 Hajde nekate, jeli, hajde nekate. Zadovoljstvo mi je, zaista mi je bilo zadovoljstvo raditi ovo danas za vas. Drago nam je da jeste, nama je bilo zadovoljstvo i drago mi što sam vas upoznala, što smo prisustvovali ovome ovdje i svakako bit će toga još, jel tako? Hoće, još sofri, jela, recepata. Hoće, i evo, sigurno. Evo da kažemo našim gledaocima da svakako sultanov kebab mogu da pripremi i kao jeli jelo za iftar tokom mjeseca i Ramazana, ali kad god im nam pane neka ne budu onako... Lijen. Hoćemo li onako samo da ih podsjetimo šta je sve bilo potrebno? Ovako, za sultan kebab nam je potrebno pola kilograma pilećeg filea, dvije paprike, dvije žute, dvije crvene, jedna tikvica, tri vrste sira, jufka i 100 grama graška. Nadam se da nisam ništa zaboravila. Putera, masnoća naravno na kojoj smo to radili. I to je to. I vredne ruke i dobra volja. Dobra volja prvenstveno. Da. Bešamel sos. To sam zaboravila. Pa dobro, svakako pratili su cijeli postupak i mogu jeli da naprave isto ovako jelo. Vjerovatno isto ovako ukusno i svakako evo, hvala vama mnogo. Što ste izgledali vaše vrijeme, što ste nam pokazali, pripremili ovo jelo za nas. Ja svakako znam da ću uživati u njemu i jedva čekam da probam po prvi put sultan kebab. Vi ćete zadovoljni. Vjerujem da hoću. Dragi naši gledaoci, svakako vjerujem da ćete i vi biti zadovoljni ukoliko po ovom receptu napravite ovo jelo. A nadam se da ste također zadovoljni i ovom našom pričicom i ovim ugodnim razgovorom. Hvala vam na pažnji i svakako ostanite uz program televizije Tata Brada i pronađite nas ukoliko niste i na YouTube kanalu Tata Brada TV. Hvala vam na pažnji i pozdrav iz Olova. Pozdrav.